Ćao svima, ja sam Lazar i dobrodošli nazad na moj kanal. Konačno je taj dan u mjesecu kada snimamo za Kinfluencer Akademiju. Ovog mjeseca smo dobili emisiju pod nazivom My Korean Language Study Story, tako da ću vam pričati u ovom videu o tome kako sam krenuo da učim korejski pa sve do danas i koje sam ja to probleme imao, sa kakvim problemima sam se suočavao i kako sam ih rešio. Pa da krenemo. Ok, da bi krenuo svoju priču o tome kako sam krenuo da učim korejski, moramo da se vratimo nekih 10 godina unazad, otprilike neka 2013-2014 godina. Ja sam još kao mali jako volao da kuvam, da spremam, jako volim hranu, tako da me je od uvijek zanimalo da gledam videe kako ljudi jedu. Tako da sam često kada sam dolazio iz škole, kad bih ručao, večerao, gledao ljude kako jedu. Od uvijek sam volao da slušam te zvukove ljude kako jedu. I eto, tako sam prvo došao u neki kontakt, ne sa Korejom, ali generalno krenuo sam da gledam mukbang. Ako ne znate šta je mukbang, to je Korean eating show, odnosno show u kome se jede, gdje se ljudi snimaju ispred kamere kao ja sad i jedu i pričaju neke svoje priče, pričaju neki story time. Reč je nastala od glagola mokta, što znači jesti, i bangzong, što znači emitovanje. Mukbang. Ali nisam ja odmah u početku krenuo da gledam korejske youtubere kako snimaju mukbang, već sam prvo gledao Amerikance, jer na YouTube bih ukucao eating sounds i iskočilo bi mi oni prvi koji su snimali tad u to vreme. Tako da krenuo sam eto s njima da gledam recimo Sassy Snacks, Moonlight Eats, bila je ona Victoria Wang. Da, generalno dosta njih je bilo. Tako da na početku sam njih gledao i to mi je jako prijalo. Međutim, jednom sam naleteo na youtuberku Kimi, ako znate. Ona je Korejka, međutim čini mi se da živi u Americi i onda sam ja uživao gledajući njih. Ona je jela topoki, jela je bibimbap, jela je kimbap i ja sam krenuo da se zanimam kakva je to hrana, zato što je stvarno izgledala jako ukusno. I ona je tako izgovarala te reči na način na koji sam ja krenuo isto da ih izgovaram. Kimbap. I tako dalje. Nisam znao šta je to i onda sam krenuo da istražujem o hrani. Međutim, onako kako sam ja nastavio da gledam te videe, meni su u recommendation sa strane izlazili Korejci. Međutim, moram da priznam, ja nisam znao tada su to Korejci, zato što, kažem vam, ja se nikada nisam toliko zanimao za Aziju kao što sam se zanimao u posljednjih 10 godina. Jednostavno, ja sam od uvijek nekako volao francuski, volao sam francusku i ja sam mislio da je moja budućnost francuska i francuski jezik, jer ja sam stvarno imao veliku želju da se bavim francuskim jezikom. Međutim, nikad ne znamo gdje će put da nas odvede i šta nam život nosi, tako da ja sam krenuo da gledam korejski youtubere, odnosno korejski mukbang. I onda sam ja tako krenuo da slušam korejski i meni je to bilo zanimljivo. Prvo što sam čuo je bilo 안녕하세요 i tako dalje, 감사합니다, ne znam, te neke fraze koje su bile jako kratke, ali ne nešto što nije moglo da se nauči. Nastavio sam da gledam korejske youtubere i onda odjednom je krenuo K-pop. Odjednom su krenule K-drame, odjednom sam krenuo da se zanimam za kulturu i onda sam stao i rekao sebi zašto ja ne bih krenuo da učim ovaj jezik, ovo izgleda jako zanimljivo. Ja sam prvo krenuo da učim hangul. Za hangul mi je trebalo 2 dana možda, jer stvarno nije bilo teško za naučiti, ali na početku mi je bilo jako teško zapamtiti reči. Znači ja nisam mogao da pamtim reči kao što ih pamtim sad, nisam ih izgovarao kao što ih izgovaram sad. Recimo, 죄송합니다, ja sam izgovarao na totalno drugačiji način na koji se čak ni ne sjećam sad, ali jako je bilo čudno, to se dobro sjećam. Međutim, kako sam krenuo da gledam drame, tako se moj izgovor poboljšavao. Ja sam krenuo da učim hangul preko YouTube-a, znači mislim da je bio Learn Korean with Me Pod 101, tako se zvalo. I onda sam ja tako krenuo da učim. Prva reč koju sam naučio bila je ai, što znači dete. Onda
tako kako su oni učili, recimo prvo učimo konsonante, pa onda uz konsonante učimo vokale, ili su se već učili prvo vokali pa konsonanti i onda se to sve spajalo u jednu reč. Recimo učili smo vokal A i onda je predavač koji je predavao tu lekciju rekao ok, da vidimo koje reči možemo da kažemo tim vokalom i onda je bilo, prva reč je bila I kao dete. E sad, posle reči je došla na red i gramatika. Međutim, pošto ja još uvijek nisam tak dobro baratao internetom, nisam znao gdje da nađem potrebne stvari, nisam znao šta mi je u stvari potrebno. Prvo, tako da sam učio ono što sam mogao da nađem na YouTube-u. Međutim, iskreno, ja sam od uvijek nekako jezik učio po frazama. Znači, naučim neku frazu i onda to samo posle koristim kad mi treba. Ali shvatio sam da je to sa korejskim malo neprirodno i nemoguće, zato što ne možemo generalno prevesti direktno sa nekog jezika nešto na korejski ili obrnuto, zbog same kulture, zbog hijerarhije govora i tako dalje. Tako da ja sam prvo krenuo sa običnom gramatikom i da, recimo, jejo, igono, haglajejo, Jonpiljejo, tako da to su bili neki početci. Znači krenuo sam da učim prvo tako te neke dnevne fraze. Dobar dan, kako si, odakle dolaziš, koliko godina imaš, kada si rođen, datumi, brojevi, boje. Generalno ono što se uči od malena. Međutim, ako godinama, iskreno da vam kažem, ako ne ponavljate nešto često, onda to ide u zaborav. Možete zaboraviti to. Tako da neke stvari moram da vam priznam da sam od početka ja zaboravio, međutim, kako sam opet krenuo aktivno da učim korejski, onda mi se sve to vratilo i eto, tu sad stoji. Ja još uvek nisam dovoljno dobar u korejskom, moram da priznam. Mogu da razumem neke stvari, mogu da uđem u neku delimično dobru konverzaciju, ali ne znam, nisam sigurna da li bih umeo da održim baš tu konverzaciju malo duži period, ali onako kraće, negdje između 5 i 10-15 minuta, verujem da bih mogao da se snađem u tome. Što se gramatike tiče, moram iskreno da kažem da gramatika nije toliko bila teška kada sam krenuo da je učim. Možda su teški bili samo ti nepravilni glagoli, kada se neki konsonant gubi i onda se dodaju neki nastavci i onda je to recimo bilo malo teško. Dok sam se navikao, bilo mi je iskreno malo neprirodno to što je glagol ide na kraju rečenice, pošto u korejskom rečenica je takva da prvo ide subjekat, objekat pa glagol na kraju. Tako da nećemo znati u kom vremenu sagovornik priča s nama dok ne dođe do kraja rečenice da bismo čuli vreme, ukoliko na početku ne iskoristi neku prilošku odredbu za vreme, recimo ođe juče, onda ćemo odmah znati da priča o prošlosti, odnosno o nekom prošlom vremenu. Ukoliko kaže near, znaćemo da priča o nekom sutrašnjem vremenu, odnosno o nekoj budućnosti koja nas ili njega čeka nebitno. Tako da korejski je zato malo težak, jer ukoliko ne upotrebimo neke određene stvari u rečenici, nećemo znati o čemu se radi dok ne dođemo do kraja same rečenice. Neke reči mogu da zvuče isto, ali nisu iste, ti homonimi, ali imaju totalno različito značenje kao i u svakom drugom jeziku, tako da jako moramo da pazimo koju reč su koristimo uz šta. Recimo, reč P. P znači stomak, možda znači kruška, možda znači brod. Peru tada, voziti se brodom. Pega aptada, boli me stomak. Peru mokta, jedem krušku. Tako da, u zavisnosti od toga koju reč su iskoristimo uz neki homonim, onda ćemo znati o čemu se radi. Tako da su u korejskom jeziku rečice jako bitne. Iskreno, ja sam također učio jezik tako što prevodim pesme. Možete pronaći neke pesme koje sam ja prevodio na srpski na ovom sajtu, postavit ću vam ovdje sliku, tako da tu možete pronaći meni neke pesme koje sam prevodio sa korejskog na srpski. Jedino to su većinom pesme iz drama, zato što su nekako meni malo lakše da ih prevedem nego što bih preveo K-pop pesme, zato što K-pop pesme sadrže veliki broj engleskih reči u samom tekstu, pa onda to treba da se menja na nekoliko različitih načina da bi to imalo
nekog smisla na srpskom, tako da sam ja izabrao da prevodim pesme iz drama zato što su one većinom sve na korejskom. Nađe se tu neka engleska reč, ali većinom je tekst na korejskom, pa je onda lakše za prevesti. Tako da to bi bilo nešto to o mom učenju korejskog jezika. Ja se nadam da vam se ovaj video svideo. Ukoliko vam se svideo, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Komentarišite ukoliko želite nešto novo da čujete o mom učenju korejskog jezika i vidimo se sljedeći put. Bye!